Šta je poenta i šta je svrha takvog načina života? Da budemo usklađeni sa vladajućim energijama oko nas. Ja kažem ovako, ako dođem negde da radim, neki prostor, ja vladam nebeskom energijom i zemljanom. Nebeska energija je i astrologija i moji proračuni i smernice za vas. Zemljana energija je sve ono što se dešavalo i što su zidovi nekretnine povukli na sebe. Jer sve oko nas sastoji se od atoma i molekula. Kakvo je njihovo kretanje? Takva je energija prostora. Memorija zidoma, na osnovu njih, je ogromna. Znači, kada uđete u neki prostor, posle druge godine energija počinje da vlada, da deluje na porodicu, na poslovanje. Peta godina je maksimalna. Znači, posle pete godine dolazi do razboljevanja, razvoda, svađa, bankrota, propadanja ili do stagnacije. Jedan od hiljadu ide uzlaznom linijom, ali bukvalno jedan od hiljadu. Jer jednostavno ljudi nisu usklađeni svojim sobstvenim biopoljem sa energijom prostora. Znači, ja mogu da dam instrukcije za vladanje nebeskom energijom, mogu da uradim space cleaning za samo pročišćenje prostora i da vladam zemljenom energijom, ali kako će čovjek da živi ili kako će čovjek da posluje, smernice koje dobije, on treba na neki način da posluša. Pitaju zašto da ne jedemo puno mesa, zašto ovako, zašto onako. Znači, sve ima svoju poentu. Zašto se ne konzumira puno mesa? Zato što zatvarate svoje energetske centre. Ako su nam zatvoreni energetski centri, nije poenta sad da li ćete se vi razboleti. Prvo što se dešava, dešava se da vi dolazite besni, ljuti, neraspoloženi. Ja kažem, nikada nikakvo prepričavanje, loše komentarisanje, ogovaranje nije dobro, jer frekvencija izgovorenih reči vraća se nazad. Kad krenemo od te energije, pitam ljude ujutru kada ustanete, šta prvo uradite? Skačete, oblačite se, žurite da se sredite, pijete kafu, čekajte. Samo jedan sekund, otvorite dlanovi, ruke i kažite: otvorena sam i spremna za prijem svih dobrih stvari koje dolaze u moj život danas. Prvo se vi otvorite, nebitno je da li univerzumu, da li Bogu. Pa onda krenete da se spremate. Mnogi me pitaju, napravljena je kuća na čistom placu ili tek je ozidana zgrada i uzeli smo novi stan. Ok, šta je sa energijom zemljišta? Znači, da li je neko očistio energiju zemljišta? Da li je neko blagoslovio tu zemlju? Da li je tu zemlju uskladio sa novim vlasnikom, nebitno zgrade ili kuće? Znači, mi ne znamo na zemljištu šta se dešavalo pre 50, 100, 150 godina. Da li je bilo neko ubistvo, da li je bilo samo ubistvo, da li je neko sahranjen? Znači, to su stvari gde su naši preci strašno to praktikovali. U prošlom veku se mnogo izgubilo i šteta. Mi zato imamo i mnogi generacije imaju poremećene živote i totalni nesklad. I sve ono što se dešava, to je zahvaljujući tome. I tajna kaže da nema šanse da može neka energija da vas otera. Jer kakva god ne... Jer vidite ovako... Znači... Slušajte me, jel tajna kaže, ako vi stvarno dajete sve od sebe, da ste vi dobar radnik, nečija negativna energija ili želja drugog da bude na vašem radnom mestu vas će oterati sa tog radnog mesta. Uvek kažem, sredite jednom mesečno bar kuhinju, sve izbacite. I sve što radite morate da imate određenu nameru. Znači, nameru da unesete nove prihode, nameru da dobijete neko poboljšanje na radnom mestu, nešto da pokrenete neke nove stvari. Očistite bar jednom nedeljno, ne znam, frižider. Frižider su nam prihodi, isto kao i šporet. Prljave ringle, prljavi sudovi, kaže ovako tajna, ako ostanu prljavi sudovi u sudoperi i odete da spavate, sutra dočekajte dan sa lošim vestima. Ne mora biti za vas, možda zove neko da vam kuka da kaže da se desilo to i to loše. Znači, nema omašaja u tim metafizičkim sistemima. Auto prlja. Čovjek nema svoju slobodu, žena nema svoju slobodu. Kaže, kako? Pa lepo, zato što je auto sloboda. Idemo, vozimo se, odlazimo. Znači, sve ima neku logiku. I uvek kažem, kad mi kažu da, pa to je logično, pa logično, meni trebalo 15 godina da dođem do te logike. Žao mi je što nisam znala sve to ranije, ali dobro. Pogledajte, pod vaše financije. Šta znači? Ne da je prljav pod. Su naređene kutije, da su upoređeni časopisi, knjige.
pomerite, sklonite, premestite na neko drugo mesto, pustite energiju da prođe, jer jednostavno sve je povezano sa našim životnim delom. Šta je loše kada je u srcu doma mimo leteće zvezde? Kupatilo, to smo rekli. Kuhinja. Sve gori. Ne možemo da promenimo. U zavisnosti gde su ulazna vrata, možda da stavimo rese, možda, ali to ne mogu da vam dam kao lek dok ne vidim kako prostor izgleda. Retko kad se postavljaju boje. Samo baš kad je jako veliki nedostajući deo, a ljudi strašno žele da aktiviraju to polje. Na primjer, nemamo jug, pa hoćemo da aktiviramo ugled, slavu, poštovanje, postavit ćemo crvenu nenarodnastu boju, boju vatre. S tim što mi stručnjaci imamo mogućnost da tu vatru još više pojačamo. Znači, ako treba jug da pojačam maksimalno, ubacit ću drvo, drvo hrani vatru. Znači, neću staviti crvenu boju, još stavit ću zelenu. E, to je sad ono što i da vam izdiktiram, imamo i ove druge, ali ja, kada radim u prostoru, ja ne pravim šareniš.